Pozdrav dragi i dobri moji, dobrodošli u još jedne On Wait vesti. Ovoga puta hteo sam da snimim video, naravno o svim nekim aktuelnostima i bumovima koji su se dešavali ovih dana, neke bitne stvari koje nas sve dosta zanimaju, ali i dodam počast jednom od najboljih trenera u MMA-u dok je bio, da kažemo, u prime-u, dok je Rufus Sport imao braću Pettis, Tyrona Woodleya, Ben Askrena, naravno čoveka sa slike Goata, CM Punka. Šalu na stranu, hteo sam da svakako uzmemo nekoliko minuta i da pričamo malo o Jeffreyu Duku Rufusu, koji je bio izvanredan kickbokser u svoje vreme, ovako svetski šampion u super teškoj kategoriji, osvajao razne titule i onda po penzionisanju i povlačenju postao vrhunski trener i zaista tih par godina je bio u samom vrhu što se tiče trenerskog posla, u top 5 trenera sigurno u MMA-u. Preminuo je pre neki dan i iz tog razloga sam odlučio da sa ovom vešću započnemo novo izdanje On Wait vesti. Duke Rufus, samo sam želeo da izlistamo, eto za početak, ljude koji su trenirali kod Dukea Rufusa, da vidite samo eto šta je on sve proizveo, pa sam otvorio Wikipediju da ne bih zaboravio nekoga i ovde vidimo tu listu imena. Naravno, braća Pettis su tu kao njegovi, da kažemo, najbolji borci koje on baš proizveo i kao osobe i kao takmičari i kao MMA borce, jer su došli kod njega vrlo rano, kada im je otac stradao, kada im je otac ubijen. Anthony Pettis naravno u WEC-u šampion, u UFC-u šampion, Sergio Pettis u Bellatoru, prvak bantam kategorije, zaista preozbiljni uspesi, preozbiljni borci, njihova vez dosta pogodila, što je razumljivo. Paul Felder takođe, koji je dosta trenirao kod njega, Sage Northcutt, koji je bio apsolutni fenomen kada se pojavio, Dustin Ortiz, Ben Rothwell, Matt Mitrione, Pat Barry, Ben Askren, naravno, kojem je sada sve bolje i bolje i drago mi je da to vidim, Emmanuel Sanchez, Gerald Meerschaert, Eric Koch, Jens Pulver, prvi ikada šampion lake kategorije u UFC-u, Rose Namajunas, jedna od najboljih ženskih borkinja svih vremena, Belal Muhammad, koji je zapravo ponikao tamo, Brendan Allen takođe, Macy Barber, Jared Gordon, John McDessie, Sarah Kaufman, zaista ozbiljna imena, kao što vidite, su proistekla iz ovog džima ili se usavršavali ozbiljno u dvorani Dukea Rufusa i eto, nažalost, čovek je preminuo, ali njegov rad definitivno neće biti zaboravljen. Kao karakter i kao ličnost meni jako dopadljiv, zato što je uvek nekako bio nenametljiv i često volimo tu osobinu kod ljudi, jel? Mislim, ne mora to biti tako. Ja volim i ljude koje se nameću, koji imaju karaktera, koji imaju to neko samopouzdanje, čak i aroganciju koju pokazuju, a imaju skill iza toga. Međutim, Duke Rufus je onako uvek bio normalac trener. Uvek smirena, lagana faca, blejač, zna šta radi, trenira svoje ljude i ne ulazi nikada na spotlight. Znači, neće da uzima svetlo pozornice svojim borcima. Posvetio se i CM Punku, tamo 2014. 15. 16. godine, kada je trenirao za MMA debi, to smo isto dosta ispratili, jel? Ali eto, nek počeva u miru, Duke Rufus zaista veličina u MMA sportu i pamtit ćemo ga. Druga vest je kao polu vest, da kažemo, zato što nije kao ništa što je gotovo završeno i done deal, ali jeste izjava Joe Rogana, koji dosta ima moći u MMA svetu i generalno u javnom prostoru da pogura neke stvari. Kaže na svom podcastu da bi voleo da gleda meč između Jonesa i Alexa Pereire na onom kardu koji će se desiti u Beloj kući za Dan nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država 4. jula 2026. godine za BMF titulu i kaže to je the biggest fight in human history, kakav moron. Zapravo ta borba može biti top 10 najvećih što se tiče ispraćenosti, pogotovo za casualne fanove i to ponajviše zbog ovog čoveka, Alexa Poatana Pereire, ne toliko Jonesa koji jeste popularan i
sad ga kežualci sve više znaju, ali Pereira je zapravo taj koji je pokupio dosta tih 12-godišnjih i 13-godišnjih TikTok fanova šama. Tako da, taj meč ja bih gledao iskreno. Iz čiste znatiželje i zato što mislim da Pereira može da pobedi Jonesa i mislim da se ljudi tu varaju. Imaju isti broj godina, isto su godište ako se ne varam njih dvojica, tako da nije pitanje toga nego što Jones nije ozbiljan sportista, trenutno koliko je ozbiljan sportista Alex Pereira, Jones se zajebava. Ne mislim da je mnogo lošiji nego što je bio ranije, ali mislim da je momentum dobra stvar u sportu i da Poatan ima dobar game za Jonesa koji nema više tu rvačku egzekuciju kao što je možda imao tokom svog prima, iako je, videli smo, Miocića rušio, ali Miocić je bio onako dosta van prima i dosta spor. Mislim da calf kickovi koji ima Pereira inside i outside su brutalni, da će to i tekako Jonesu smetati i da to niko nije plasirao protiv njega. Dominic Reyes je jedini koji je pokušao i koji ima uspeha zapravo sa time, tako da mislim da ovde da se meč dogovori, ja bih favorizovao Jonesa, onako realistično, ali ja mislim da dobre šanse ima Alex Pereira, tako da dogovorite to, što da ne, brate, ako je freak show, ako je bal, nek se jebe i princeza. I za kraj, mislim da je to za kraj, da. Htio bih da popričamo o FNC-u, dakle, FNC 25, Varaždin, naravno imamo ove match-upove koji su već bili objavljeni i dogovoreni ranije. Martin Bator i Mišal Kita su glavna borba večeri u teškoj kategoriji. Naravno, borba koja je najinteresantnija svima, Marko Bojković protiv Donovana Desmeja, sve više ljudi primećuju Donovana i gledaju njegove nekadašnje borbe, zaista jeste opasan borac u pitanju, ali ja mislim da ćemo vidjeti dominaciju Marka Bojkovića i čist performans i da će ljudi ponovo da se vrate na hype i Bojko je stvarno ozbiljna glava, ozbiljan potencijal, ne treba se to zaboraviti. Odlična borba u pero kategoriji između Antuna Račića i Tea Tratnera, vrlo nezgodnog borca. Račić naravno veliko ime i na evropskoj sceni u KSV-u, svašta čovek napravio, uradio tamo, imao uspeha u najjačoj evropskoj organizaciji, eto, poslednjih, 10 godina. I ovo meč Petra Blagojevića na prelimsu protiv Benjamina Ajda. Petar Blagojević bi ovde trebalo da je favorit. Petar Blagojević je neki potencijal o kojem se priča već određen period da je momak koji obećava, jel? Ali međutim ovde na sajtu FNC, kao što vidimo, nema, ova posljednja borba još nije updateovana, koju su objavili za Varaždin, a to je upravo ovaj meč. Dakle, imat ćemo Kamila Krasku protiv Igora Cavalcantija, odličan meč. Dakle, Igor Cavalcanti koji nije uspeo da uđe u UFC preko Contender Seriesa, izgubio je odlukom, borac koji nisi mogao bukvalno da mu pronađeš, jedva smo pronalazili njegove borbe, ovi iz UFC-a skauti, bukvalno Laura Sanko nije mogla nikako da pronađe ni jednu njegovu borbu, pa je morala zamoli trenera da im pošalje neke highlights ili jedan meč i to baš je bilo teško pronaći njegove mečeve, što govori o kvalitetu opozicije i ljudi s kojima se borio. Međutim, Cavalcanti ipak za ovaj FNC nivo, za našu regiju, solidan kvalitet borca i ovo su dobra pojačanja po meni. Kamil Kraska ovde je favorit ipak, ako mene pitate, jer Kamil Kraska je neko ko je u potpunom primu svoje karijere, fizički i psihički baš u dobrom momentu, samopouzdanje veliko, šampion FNC-ove welter kategorije, tako da ja sam zadovoljan ovim matchmakingom i ovim potpisom FNC i volio bih još ovakvih potpisa da vidimo. Tako da to bi bilo to. Kažite mi svoje utiske eto o FNC-u 25 u Varaždinu. Dobar kart za sada. Šta mislite o meču Kraska Cavalcanti? Šta mislite o Jonesu i Poatanu? Da li dajete Poatanu ozbiljne šanse ili ste u fazonu Jones će ga submitoti za 2 minuta? To bi bilo to. Ovo je tipa treće izdanje On Weight Vesti. Gruvamo, eto, ovaj serijal, meni barem zabavan i interesantno ovako da prođemo u par dana šta se najbitnije izdešavalo. I to bi bilo to. Da, rekli smo već i na On Weightu, ali opet ću reći, nisam uspeo to u vesti da ubacim neki, ali Antonio Plazibac se vraća. Eto, ko nije gledao naš live protiv Levija Richtersa, imate i objavu
na Onwaytovom Instagram nalogu. To će biti jako zanimljivo i navijamo za Antonija, tako da umeđu vremenu uživajte. Ova sedmica će biti jako zabavna za fanove Onwayta, zato što izbacujemo nekoliko videa, izbacit ćemo i za membere, izbacit ćemo i analizu Rakić protiv Murzakanova, naravno bit će live, a planiramo i watch party, tako da bit će kontenta da se jebemo svi. Tako da, hvala vam ljudi što pratite i pozdrav.